E sad, razumno. Čisto znači jedan kratak uvod. Nikola prankuje apsolutno, ono, kad god može, i apsolutno sve. E sad, ja njemu hoću da vratim, ne znam tačno na koji način, vjerojatno ću da mu kažem da ne mogu sutra dođe, pošto mi je bio plan da ja sutra idem kao posle škole kod njega. I meni je nekako bila ideja da ovo bude kao neki Halloween, navodno kao specijal, da su dobro dalje nalaze. Znači, vi ćete da vidite dalje ono, u sljedećim videima da li je uspio prank ili nije uspio prank, ali dobro. I ja ću već njega sada pozovem, pa ćemo da vidimo da li, mislim da će sada da mi poveri ko sutra neće doći ili da. Ne, Lu! Gotovo ne treba. Šta? Ne znam se kako mi koveš. Kako se to mi se dogodilo da se zadao? Šta da treba da mi mi se zadao? Nikola, kad imamo sutra? U 3.10 imamo se. U 3.10, da, ali moraš u 3.15, ali u 3.5 budi nacrtana tamo. Znam Una, ali dogovorili smo se idemo za Belgrad sutra. Znači sutra kad završi školu, Daki nas čeka i idemo za Zoološki vrt. Idemo u Belgrad, nelje oko 3, 15 do 3, da stignemo u Zoološki vrt, ima pola sata prema što padne mrak. E sam ti rekla, smo već pričamo 5 dana da idemo sutra u Zoološki vrt i sad radi dan put. Viš mislio da idemo u subotu? Ne. Ja sam znači ovdje spremila apsolutno sve ovdje na ovom, što god. I još znači napravim ovdje ovako na ruci kao da imam posekotinu prilike. Posekotinu, što god ovako. I pokazat ću znači na kraju kako će to tada ispadne i idem kod Nikola čistit ću kroz autobus ovime. I da, zanimljivo. Sad, znači ja ću da ponesem u rukavicu pošto je ispala, mislim sad se to dobro ne vidi pošto na kameru ispala, ono bukvalno kod ekrava. Sad, kako ću da uhvatim sad telefon, ja. Sad ne znam još koliko izgleda realno, ali, znači, ne znam, uživo izgleda, mislim, meni postavno izgleda mnogo cool i onako malo vremena sko malo ispeskala, ali bući ću, znači, sad ću ovu rukavicu na ruku da bude ono kao da sve ono što desilo, tako da, da. Magice kasne na bus. Magice. Kaj intrun, svuda. Jao je. Malo kasne na bus. Prala sam opet zašto nispa vočera. Sad kad ste malo na bus, možda vidim nekim beogradskim. Mene sad, me sad kod Nikole ne kuće. Ja sad njemu kao treba da pozvonim na vrata i da on dođe i otvori. Ja ću da ostavim dole telefon da možete da vidite čisto njegovu reakciju. Ja ću da rađe s najpuštiju čokoladicu. Ja ću da li sanj čokoladicu i pokazat ću moju ruku kao sa ove lepe strane. Da bi smo vaša... Na neki način. Nešto sam uradila. I... jem i čokoladu. Kod stolice. Da. Nisi valjda. Ne. Pa daj mi da vidim. Izvalite ovo. Šta? To. Dobro, hvala. A da vidim. Joj! Pa kako? Pa te boli? Da, boli. Da, jako boli. Kako si to napravila? Jako boli, da. Kesam, vrati. Sad si me zbunila, ne znam šta se sad dešava. Pili. Tempera? Akrilna tempera, da. Tempera. Da. A ovo stavi, pip. Ono, znaš, šta ti je... Ništa. Od banana. Da. Družila da... Tvoju majku sam obavestila da ću da dođem i Jovanu. Dogovarala sam se sa Jovanom. Moje majci sam rekla da odglumi kao da mora idemo u Zoološki vrt. Video sam ja neke slike i nešto, ali... Čekaj, ti to od jutro si napravila? Došla sam kuće. Juče sam inače napravila drugo da bi kao ispalo... A ovo nije ispalo toliko dobro, brate, kao juče. Juče je ispalo predobro. Ovo se ispalo skroz bez veze, pošto sam koristila ono, tipa kao kesu i onda sam sa fenom. Si stvarno pomislio da jesi? Da! Stvarno? Što je najgore, da. Ovo, brate, strana izgleda više realno, rekao ono. Ali, brate, čistim u autobusu, ljudi me gledaju, ono kao... Šta?
Da. Da. Eto ti za svaki mogući prank. Smislit ću ja nešto. Idemo da operemo, ne, dosta mi. Sad idemo da operemo ovo sa praškom. Prosto, znaš, ali ni na kraj pameti mi nisi bila se onako, ustavim kao, čekaj, kad si? Ja rekao, mrš, znaš, mrš. A nisi uopšte ono ima u glavi kada će daći? Ne, ne, znači to mi, ali stvarno mi nije bilo ni na kraj pameti, zato što si rekla da idemo u Zaloške vrte, tvoja faca onako smorena. Da, da. Nema šanse. E, da smo snimali na Voice, onaj, ne Voice, bože, onaj video rekord, znaš, onaj poziv, ali vide facu. Da, da.